bez ustručavanja. Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja na KTV televiziji. Razlog zašto ne stojim mirno je samo zbog kadra. Inače sam ovako u stojećem položaju u sebi, a zato što je preko puta mene Duško Dule Vujošević, prvi put u emisiji Bez ustručavanja. Dobrodošli i hvala što govorite za emisiju Bez ustručavanja. Hvala na pozivu. Da krenemo da čujemo vaše mišljenje o stanju u Srbiji, odnosno o stanju u sportu. Mislim da su te dve stvari povezane, pa sa koje bi se strane krenuli kad bi vas pitao o stanju u Srbiji i o stanju u sportu? Povezane, ali kako bih rekao, pričajući pošteno, što se tiče finansijskog dela stanja u sportu, sport nikad nije imao više para nego sad, niti će ikada imati više para nego što ima sad u vreme Vučićeve vladavine. Znači, on je prvo čovjek koji voli sport. I koji voli Crvenu zvezdu, strasno. I koji je, kad je došao, krenuo u nameri da uništi Partizan. Jer je smatrao da je Partizan favorizovan u nekom prethodnom periodu, što apsolutno nije tačno. Jer Boris Tadić je bio čovek koji se priča, makar za vreme Borisa Tadića i ide od 2000. godine. Nisu bili previše zainteresovani za sport. Demokrate, znači Demokratska stranka Srbije, Koštunica i njegovi pre toga. Ajde da kažemo, na primjer, da su, ja najtačnije mogu da govorim, jer sam dugo tu i dugo pamtim košarku. Mnoge stvari znam tu. I onda kada pokušavaju da to što je Crvena zvezda bila jako favorizovana pre svega u kadrovskoj politici, ljudi koji vode takmičenje, forsiranju i sudija, ko će sudi Evropsku ligu i tako dalje, i u smislu sponzora, finansijskom i u bilo kom drugom, je pokušano da se opravda, zato što je, kao kažem, prethodno Partizan bio favorizovan. Moram da vam kažem, u košarci, da od 2000. godine, osim nekog perioda, na samom početku nekoliko meseci, vrlo brzo tu ulaze u rukovodstvo Crvene zvezde Goran Vesić, koji je sposoban čovek, Žika Anđelković, koji se pokazao da nije preletač i tako dalje u tom političkom smislu, ali vrlo je sposoban i da napravi par i sve i vlasnik, sadašnji vlasnik Kurira i Raja Rodić. Žeželj. Aha, Žeželj, da. I sve. I onda tu se počinju sa projektima Evropska zvezda. To je već 2000. godina gde dolazi Sagadin, koji je izvanredan trener i odličan čovjek. Mislim, ono, Slovenac koji je pošten, radi, drži se nekih svojih principa. Samo da se setimo na primjer njega i toga projekta. Pa u nekom periodu, sad ja već ne pričam tačno hronološki, ali nisu imali para kada je Karadžić bio nekoliko šest meseci trener, Stevan Karadžić. Ali, sa Šakotom isto bio projekat gde je Miša Beko nešto tamo učestvovao u finansiranju. Traženo je od vlasti da se isfinansira i podigne od Crvena zvezda. On postaje i selektor, jer to je sve u paketu njegovog dovođenja i vraćanja u srpsku košarku. Šakot je inače dobar trener. Pa sad, da li je posle njega bio Karadžić, ali postoji Pešić. Isto vrlo ozbiljan projekat, velike pare i za trenera, i za igrača, i za klub. Znači, sve vreme od 2000. godine, osim za vreme Karadžića, Crvena zvezda u košarci ima veće pare od Partizana. I nema šta da se kompenzuje iz tog perioda sad neadekvatnim statusom Partizana kakav je bio u jedno vreme, jel? To je, da ne izgubim niti, da ne skačem sa stvari na stvari,
koje nisu direktno povezane, pa se posle vraćam, ali tu je još, kad je u pitanju, da ne pričam da je napravljen unapred pripremljeni plan, kako se zove, reorganizacije ili restruktura, kako se zove? Za gledalce UPPR. UPPR. To je Đilas omogućio. Đilas i naravno i ovi koji su došli na vlast. Vučić, kao sve, znaš da su praktično svi stvarni dugovi obezvređeni, jesu napravljeni neki fiktivni, da bi ti koji su posjedovali fiktivne dugove izglasali da se na 5 godina odlaže isplaćivanje dugova i da se svodi posle toga isplaćivanje na 2,5% od stvarnog duga. Znači, ako se Milošu Vujaniću, ko što se dugovalo 100.000 evra ili maraka, ne znam više u šta je to pretvoreno, dug je sveden na, posle 5 godina, na 2.500 evra. I tu je prvi put u tim UPPR-u planovima porez postao, država postala, odnosno porez je takođe postao dug treće kategorije, znači nije imao prvenstvo, isto je sveden na 2,5%, od čega? Od onoga što su oni prikazali da imaju poreza, koji uopšte nije imao nikakvih dodirnih tačaka sa onim što su oni prikazali stvarni dug, ako je stvarni dug bio toliko 15 ili ne znam koliko miliona, kako je onda porez bio samo 300.000, pa i ono tih 300.000 svede na 7,5 posle 5 godina, jel? I sad oni imaju obraza da potenciraju partizanov porez. Oni koji su svojim porezom tu radili to što su radili u tom periodu. Tako da, kako da vam kažem, znači pitanje je bilo stanje u sportu. Stanje u sportu je da je finansijski jako dobro pokriven i fudbalski savez i kako se zove, košarkaški savez, da nemaju problema, da imaju pripreme gde žele, način puta, transporta te ekipe onakav kakav obezbeđuje, maksimalan komfor i sve. Znači, država to obezbeđuje. Ne znam kako je po ovim drugim savezima, na primjer ono koje tu fudbalski klub Crvena zvezda ima jako dobru situaciju. Košarkaški klub Partizan od određenog momenta, od kada dolazi Ostojan Mihajlović, počinje da se izvlači iz toga stanja u koje je doveden problematičnim radom uprave u jednom periodu, a izazvanim narušavanjem, urušavanjem toga kluba od strane Vučića i ovog njegovog sistema od kada je došao na vlast. I fudbalski klub Partizan koji je od tog momenta urušen do dan danas. Pa tu sad treba pričati, obrazložiti to kako je došlo do toga, u kom smislu je on. Da ne pričam na pamet, evo on je kriv, ko što pričaju neki. Za ovo ili za ono, jel? Oni su rešili kako kontrolišu otprilike i kućni savjet i ko su upravnici zgrade i tako dalje. Sport im je bio jako važan. Sport i navijači. Počeo od onog latinskog hleba i igara do njegove strasti prema sportu, Vučićeve, njegove strasti prema Crvenoj zvezdi, do njegove mržnje prema Partizanu. I onda je govorili smo o stanju u društvu i stanju u sportu. Iz stanja u društvu proizilazi ovako stanje u sportu, ali ne direktno da je loše. Jako je loše stanje u društvu, a u sportu nije toliko loše. Međutim, stalno kada pričam, pokušavam ljudima da objasnim da sport, košarka u Evropi, nije profitabilna delatnost, kao što je, na primjer, NBA. Jeste. Pre svega zbog malih televizijskih prava. Pre svega zbog toga. I ljudi se bune za ovo što su skupe pretplatne kartice, pa moraju da budu skupi. Mora se ide ka tome, ako se žele da se prave veliki rezultati, moraju da se da pomoć navijača i na takav način, da se odreknu, ja znam šta znači, da ne pričam koliko moja žena stalno što je poskupilo ovo, te ono, od hrane, a da ne pričam druge stvari, znam koliko je ljudima koji imaju najčešću platu u Srbiji,
najčešću, koliko im je teško da odvoje te pare. Ali dobro, ako je to ljubav takav, pomognite i na takav način i sve. Ali kad je u pitanju fudbalski klub, u čemu je odgovornost Vučića? On je, želeći da kontroliše sve bitne organizacije, a sport i jeste bitan, i navijači jesu bitni. On je, ja sam video, bio sam predsednik, trener Partizana, košarke i predsednik sportskog društva, Jugoslovenskog sportskog društva Partizan. I on je napravio posetu Partizanu i nije došao ni u fudbalski klub, ni u košarkaški klub, ni u sportsko društvo, nego došao u kancelariju navijača. U to vreme je ta bila grupa, ona što je preostala posle Tatona od grobara 1970. I on je njima tako podigao rep, koji im je inače podignuti, ali imaju, znate šta mislim, apsurdno igrati bez publike. I onda su svi prema njima bili relativno meki. Imali tolerancije za razne stvari, ali on je još to podigao na neki nivo da su se oni osetili. Onako, oni su tražili da, pošto su bili već u konfliktu sa Đurom, ovim, Draganom Đurićem, oni su tražili da košarkaški klub ima zaštitu od države u smislu da se povede račun. Istovremeno sam ja, gledajući kako košarkaški klub Crvena zvezda, fudbalski, ne znam toliko, dobija sponzore, a mi ne možemo da napravimo, da obnovimo sa NIS-om, onaj osnovni sponzorski ugovor. I pošto se Vučić kao prvi potpredsednik vlade izjasnio da će na svaki način pomoći košarkaškom klubu Crvena zvezda, da je on rekao da će da pomogne sportu i da će pomogne i Zvezdi, Partizanu, ja bi to pozdravio, ali kad je to bilo potenciranje, pogotovo što sam imao informacije što se dole dešava i koji su njegovi stavovi, kakvi su njegovi stavovi kad je u pitanju Partizani i njegovi navijači. Ja sam vidio da ono će da ruši Partizan uz pomoć navijača i krenuo sam u konflikt s njim. Računajući da neću biti ostavljen toliko na cedilu koliko sam ostavljen, da valjda još neko voli Partizan, a da mu nije samo posredno sredstvo da dođe do zadovoljavanja svojih interesa. Ali tu sam stvarno ispao onako, prilično naivan. Ali opet, kako da vam kažem, neki put morate... Šta znam, da bi imao samo poštovanje, moram da kažem ono što mislim. I to nije komotno ni za mene, ni za moju familiju. Ali, prosto morate da se borite, ne možete da pustite nešto ko što navodno volite, ceo život ste tu proveli, postali ste to što ste postali uz pomoć toga Partizana, da pustite da se to napada, da mu se uzima stadion, da se... tamo metar i po iza one bočne, gol linije, vraća lopta pa daje gol, da to prolazi, da se neke male premije koje su postavljene pre toga od strane, kad je Đilas bio gradonačelnik od strane grada, ne znam koliko, 34.000 evra da se dobije premija kad uđe tu u 16 ili ne znam šta se ulazi ili ono, da se to tvrdi od strane ovoga Vučića, da to ne postoji, to kao pisano, kao dokumenti, da toliko ne možete dobijete, razumete, da takav neki tretman ima. On je čovek koji je znao da radi, naučio Šešlja da radi s parama, da se zapisuje tu svesku ko daje, ko treba daje šta, ušao i pre nego što je došao na ovu poziciju u Euromediku, vlasništvo tih nekih magnetnih rezonanci, sve znao je već da ulaže pare pre nego što je postao to što je postao. Onda kad je to postao, on je s parama znao da radi, prosto i da sakrije te tokove para i da nađe načina za neke sive
izvore para i onda je dosta od tih para upućivo prema onim svojim miljenicima. Ali ajde, prekinite me vi, možda ćete im pomoći da izgubim liniju. Govorili ste o stanju u društvu. Tako je, da vas pitam samo, pošto se u toj dijagnozi, dakle, sve vaše digresije vezuju za jednog čoveka. Pa hajmo da to proanaliziramo, pošto ste rekli, najviše para je trenutno u sportu. Samo da vam završim ovo za navijače. Kad ih je posetio, samo da objasnim njegovu metodologiju vlasti. Ajde. Znači, istovremeno, pošto sam ušao u konflikt s njim zbog Partizana, istovremeno Bane Ružić, koji je član uprave fudbalskog kluba, pokušava da napravi sastanak sa vladom, sa Ivicom Dačićem i njim. I dogovara se neki sastanak u petak, u tom periodu. Istovremeno, Johnny i Kimi dolaze i kažu da su oni pričali od Vučića, tražili samo da ima respekt prema košarkaškom klubu i zakazuju nam sastanak u isto vreme kad je zakazan preko ovoga Baneta Ružića. I na taj sastanak ide, svedoci su Šoštar, Milano Bućina, generalni sekretar sportskog društva, Danilović, još je bilo ljudi, izvinjavam, koji odlazimo tamo i on sad teatralno čeka pola sata da dođemo. Meni Ivica Dačić kaže, Dule, bre, stvarno, preteruje se s ovim pričama u novinama i tako dalje. Ovaj misli sve da ti ja govorim to da radiš. Ako pošto ništa ne pomažeš, baš me i briga, nek misli. Mislim, ja s Ivicom imam takav odnos, bez obzira što imam svoje određeno mišljenje o njegovoj političkom delovanju i sve, ali ovako smo korektni u ličnom nekom odnosu. Dolazi on posle pola sata i kaže, ajde da vidimo šta može se uradi oko Ivica. Pa evo, ne treba da se zateže još atmosfera u društvu i onako ima dosta problema, svi smo prijatelji. On kaže, nismo prijatelji, on kaže. Da vidimo šta može po zakonu da se to pomogne, da se uradi za... Ne da se pomogne, da se uradi za Partiza. Ja mu kaže, onako, još uvijek pokušavam da držim da malo otoplim atmosferu, koju, naravno, nisam od starta ja pripremio kako treba. Od starta ne sastanka, nego... Ja rekao, što je Pašić govorio, zakon važi samo za opoziciju. Ne, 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 kao zakon važi za sve. I onda ja vidim da je tenzija, kaže, mene napadaju ovde svaki dan. Ja ne znam zbog čega, šta sam ja tu uradio, zbog čega sam napadnut i sve. Rekao, vidim, u kojem smislu je to krenulo. Ja rekao, mogu li ja nešto, pre nego što počne sastanak, da kaže vam, da kaže deci. Rekao, prvo ću da znam ko je zakazao ovaj sastanak, da li Bane Ružić ili Johnny i Kimi, koji su među vremenu već skidali ovom Šćepović, jer Šćepović beše onaj kapitensku traku, osokoljeni prisustvo Vučića u njihovoj kancelari. I on sada vidi da je pročitan i onda u jednom dobrom delu, i onda počinje da Penny, nisam ja došao ovde, me ti ispituješ, da ovo dono. I tu je sastanak krenuo, napravljeni su neki dogovori, što su mrvice u odnosu na ono što dobija košarkaški klub Crvena zvezda, ali ja sam bio zadovoljan s time i da su ti dogovori realizovani. Ja sam rekao odmah posle, ako ovi dogovori budu realizovani, ja sam lično zadovoljan što se tiče košarke i sarađivat ćemo kako treba. Još kako radi s navijačima. Zove mene posle sklanjanja Velje i te ekipe sa juga. Među vremenu, Tadić me zove da se ja uključim za Beogradske izbore, da mu malo pomognem. Pošto ja Tadića smatram, on je jednom rekao, molim te, nemoj više da pričaš da sam pošten čovjek. Jer od tih ljudi koji se bavili politikom, možda jedan jedini, koji stvarno svoje interese, to znači da nisu postojali neki dublji od materijalnog, to je druga stvar, ali materijalne, apsolutno nije uzeo ma jedan euro. I on je
kad je smenjen sa predsjednika, dugo živeo na dugovima. Dok nije postao savjetnik ove firme, pa savjetnik ove kineske, pa savjetnik ove firme i ovdje i tako dalje. Što je normalna karijera za bivšeg predsjednika. Ali nije normalno da bivši predsjednik živi od pozemljivanja novca. Od pozemljivanja i da živi kao podstanar. I sad on je, ali je čovjek koji je bio, nije uopšte nešto nije štitio Partizan, niti je sportu dao blizu toliko para koliko Vučić daje. Istini za volju i Koštunica živi, vratio se odakle i došao iz politike. Eto. Jeste, i to je tačno. I to je tačno, ali on ima neke druge dobre, nebitno. Svi Boris ima, kada je u pitanju kadrovska politika, neoprostive greške. I sad što je on dolazio na jednu utakmicu ono, u Euroligi i viko, to je glavna priča. Kako... Ali, sam vidio da kad me je zvao, nisam odmah da budem nosilac liste, ja sam rekao, ajde. Nisam odmah o tome niti to prihvatio, niti... Ali zbog čega sam prihvatio? I zaista smatram da je katastrofa, što je rekao jedan moj prijatelj koji je poluoštar čovjek, nije krimo zato što ne radi van zakona, ali onako tvrdo igra. Kaže, katastrofa je za jednu zemlju da je jedan čovjek kao Boris Tadić, u tom smislu častan, ne može da dobije više od 3% i da pređe cenzus. To govori o toj zemlji. Govori o toj zemlji, ali... Eto, govorim opet, da se vratim na navijača. I sad čovjek koji je delegiran od naprednjaka da preuzme vodstvo na jugu, nije više tamo, sklonili su ga, nas ove i kaže mi, ja vidim da oni brene, da ne mogu da smisle Tadića. Koji je Partizanova? Zašto? Zato što je on tražio da budu oštro osuđeni u slučaju Tatona. A ovaj ih je oslobodio, skratio im svojim uticajem. Tako da je ovaj tako veš, da izazove da ga slede i prate ljudi koji su, kako da kažem, bitnije. Na telefonski poziv veliki broj tih navijača može se nađe na ulicama vrlo brzo. I Zvezda i Partizan. Od ovih je napravio bogataše, jednog od najvećih bogataša u ovoj zemlji. A od ovih Partizanovih je napravio još veće kriminalce i najveće kriminalce tu koji su se i to je sve. I ovo što je u fudbalskom klubu on napravio. Ili on postavio upravo. Prvo je ušao navijač. Razgovori su bili Novak, Nedić, Vučko u tom periodu. Ta trojka Vučko, Sale, Stefanović, Sale Mutavi i Velja su preuzeli navijanje tamo. Znači, Novak Nedić je razgovarao u ime napredne stranke sa njima. Tu je preuzeto vodstvo ovih navijača. Tu je Zečević također pomagao. Zečević i Milano Bućina, pa i Ćurković. U smislu, oni su možda želeli najbolje klubu, ali mada oni pre svega, Zeka najbolje želi pre svega sebi. Uvek. Ali oni su imali onu, u ovakvim društvima vi morate da imate, da nije obezbeđen sistem finansiranja vrhunskog sporta. A kažem, pošto košarka nije profitabilna, ne može da se kaže nije važno za društvo, nije profitabilno ni zdravstvo, ni školstvo, ni kultura, ali društvo za tim ima potrebu. Je li tako? I on to mora bude finansirano. Finansirano i tačka. Ne da država ko hoće iz nekih sredstava koje pravi legalno ili nelegalno, neću ulaziti sad u preširoke priče, da finansira sport pod uslovom da ona kadruje. Ko će bude predsjednik saveza, ko će da bude predsjednik kluba, ko će da bude upravama tih klubova, da o svemu tome odlučuje. I Zečević je imao iskustvo da uvek morate nekog iz aktualne vlasti da ubacite upravu kluba da biste imali obezbeđen taj finansijski tok. Međutim, ovi nisu hteli da postanu deo uprave, nego da oni iskontrolišu totalno navijače, vođenje navijača, totalnu upravu. I sad, ako su se sve to iskontrolisali, gospodine Vučiću, kada je u pitanju uprava Partizana, i ako su ovo vaši ljudi koji su, znači, Vučelić, pa kako se zove, Vazura, pa svi ovi drugi, pa da ste vi odgovorni, vi ste vođe navijača postavljali.
A vrati, ste vi odgovorili za rezultat i stanje toga Partizana. Ili vam odgovara kako je sad stanje Partizana, pa ovi ljudi rade dobro u odnosu na ono što ste vi od njih zahtevali. I sad, ovi navijači prave, onih 10.000 ljudi kad se skupilo između 7, 8, 10.000 ljudi, ja čudi, mene niko ne zove. I na kraju to kažem nekome do koga je moglo, ali ne kažem mu da mi se jave oni, nego da vidim je li Marko Nikolić u Beogradu, ne bitno. I javlja se neko od navijača i kaže da je to da dođem, da su on, da oni s juga, nebitno, ne bi ni rekao kako se zove, ali da oni neće se mešati politika u to. Pa kako neće se mešati politika, čoveče? Pa politika se umešala i dovela u tu poziciju klub. Nije tu problem Vučela. Nego onaj koji ga je doveo. Ne njega, nego sve. I s kojim zadatkom? E sad u te priče ne verujem do kraja, ali ima nekih ljudi koji, jedan advokat tamo koji je navijač Partizana, pa mi priđe i kaže da su navodno upravo Partizana. To ne mogu da garantujem. Da su upravo Partizana postavljali Vučić i Terzić, čujući se na spiker Terzićeva da postave ona koja je najviše odgovara Zvezdi, koja je najgora za Partizan. U smeh tamo Terzića i ovoga drugog. To ne tvrdim. Znači, koliko... Ali, prosto mislim da ima puno toga. Takvoga ja znam šta se radilo unutra. Od jednog momenta, kad je u pitanju košarka, rekao sam, od kad je došao Stojan Mijajlović, ovaj je prosto shvatio da mu ne odgovara toliki otpor navijača Partizana. I da mora negde da napravi balans, pa je kao, prvog momenta je to krenulo da bude, kako se zove, fudbal, gde su daleko veće pare, favorizovana Zvezda i uništavan fudbalski klub Partizan, a u košarci da se podigne ponovo i da Partizan osvoji neku titulu, da se stvore uslovi finansijski, pre svega u smislu dovođenja i kvalitetnog trenera, što nije moglo bolje od Željka Obradovića, ni ovoga, pa on neće da dođe bez garantovanog budžeta za igrače i sve, i počeo je da se podiže košarkaški klub. Na čemu je opet odmah usledila pod pritiskom navijača Zvezde reakcija da to mora bude praćeno strane Zvezde i košarkaškog kluba, tako da pitaćete mi šta vas dalje interesuje u tom delu, ali u sportu ima para, ali ne na osnovu nekog sistematskog rešenja finansiranja sporta. Jer ovakve, 2/3 finansiranja mora da proizilazi iz sistema. Razumete? A u društvu šta je? U društvu, ovo proizilazi iz toga što je u društvu jedna diktatura, gde je, po meni, Srbija u vrlo lošem stanju. U svakom smislu, prvo, negativna kadrovska politika, gde se uzimaju ljudi koji znaju da samo u sklopu takve tog sistema vlasti mogu da budu na tim mestima. I onda oni znajući po sistemu i po stepenu obrazovanosti škola završenih i po stepenu i inteligencije, mogu da kažem, svemu, znači, koji će biti baš iz toga razloga maksimalno verni onome koji ih je postavio tu. Jer samo u takvom sistemu oni mogu da budu na tim mestima. To je jedna stvar. Ajde da... Samo bih vas... Da, još nismo završili o sportu i zadržao bih se na sportu. Naravno, ove političke teme su posebno zanimljive. Da odemo na kratki blok reklama, vrlo brzo nastavljamo priču. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklama emisija Bez ustručavanja. Duško Dule Vujošević, košarkaški trener, moj gost. Da sada imam masu podpitanja. Izneli ste ovako i istorijske teze i političke i sportske. Kažete ima najviše para. Ako Vučića shvatimo kao čoveka koji odlučuje o gotovo svemu, dakle, to vam je kao i roditelj da ulaže ogromne pare u svoju decu, to ne znači da će deca biti kvalitetni ljudi. Dakle, često se dešava da upravo deca iz bogatih porodica su dekadentna, odlaze u kriminal, u drogu i tako dalje. To što ima najviše para, dakle, uopšte ne znači da je to dobro. Može da bude, ali ne mora da znači. Ono što je meni
ključna reč. Nisu pare, već kontrola. On je čovek koji voli sve da kontroliše. Od mesne zajednice do vlade u politici. Od kućnog savjeta do vlade u politici. Od seoskog kluba do Crvene zvezde u sportu. I kad vi imate... do Partizana. Do Partizana. I kad vi imate kontrolu u sportu, a sve diktature, sve autokratije počivaju na nekom populizmu i na masovnom uticaju kroz medije i kroz sport, onda vi nemate više neizvesnost u sportu, nemate kvalitetnu selekciju, nemate onu sadržaj, onaj sportski koji sport treba da ima, nego imate zadovoljavanje jedne dijagnoze čoveka koji želi sve da kontroliše. I kogod mu se suprotstavi, makar u košarkaškom klubu, to ste bili vi, bit će isključen u sportu, ako je to uprava Partizana, bit će disciplinovana, ako su navijači na jugu, bit će uništeni i to, ja mislim, zatvorena priča. Ima li smisla ili ne? Pa ima, sve ima svoje, medalje ima dve strane. Ja kažem da bi država trebala da pomaže sport, osim fudbala, koji bi trebao da se bolje radi, a manje, da je manje korupcije, da može sam da funkcioniše, mada i on teško može ovde da funkcioniše zbog malih televizijskih prava. Nesporno je da država treba da da pare. I tačka, i da se ne meša tu. A ona hoće ne da se meša, nego da upravlja... Ali njemu su pare instrument kontrole. Jeste. Zato je ključna reč kontrola, a jeste, to je do strukture ličnosti. Jer i Tadić je verovatno dao neku količinu para i Zvezdi Partizanu. Jest. Ali nije imao tu potrebu da kontroliše. I ne uporedio ste pare s ovim. Ja mislim da je druga ključna reč koju ste upotrebili, da li nehotice ili voljno, a to je mržnja. Dakle, Tadić nikog nije mrzio, ili barem nije to manifestovao. Pa nije on čovjek mrzio. A da li je Vučić? Kad je Partizan u pitanju, jeste, i prema bilo kome, komu se suprostaje. To. Jeste, to je... Ima bolestan taj narcistički poremećaj. I to... relativno je lako igrati s njim kad ga hvališ, možeš otprilike da dobiješ šta god hoćeš i znaš otprilike kad ga kritikuješ ko što ja radim, šta dobijaš. Je li to i u sportu i u politici? Možeš, neće te ubiti, ali... Ali ne možeš banke da zaradiš ovdje. Što je druga reč za ubistvo? Tako da je Mislim, šta da vam kažem, što se tiče zemlje, činjenica je da su tu izgrađeni putevi, sad ne znamo po kojom cenom, pod kojim uslovima, koji su to krediti. Čini mi se da kad dođeš ovo, ljudi se strašno bore da dođu na važna mesta u politici. I tu su ogromni interesi. Ja sam to video i iz toga ugla, unutra kad uđeš. Ne treba vi da kradete, samo treba graditi i da se ugrađujete. Pa ovaj izvođač, pa koji ima podizvođača, pa da hoga, pa... Evo vi u Zrenjinu najbolje znate za ovu fabriku vode, kako je to išlo i šta je išlo i tako dalje. I to je malo, to su male cifre u odnosu na... Država... je ozbiljna firma i ovako trula kao što je ovo. To su ogromne pare. Ogromne pare i što ove zvanične i što sive, koje postoji tu i siva ekonomija, postoje dozvole i ovih velikih... Pazite, nije lako biti predsednik Srbije. Vi imate ogroman pritisak od Evrope, neka valja, dva ili tri elementa gde spada ovaj litijum, spadaju one strateške, u 50 strateških elemenata koji ne treba birati način kako da se dođe do njih, znači ratom ili milom ili silom. Pa imate pritisak Amerike, kad je u pitanju Kosovo, pa imate pritisak Rusije. Jer ovo je njena zona uticaja, ona je navikla da to bude tu, važno je i sve. I sigurno između toga nije su ogromni pritisi. Njemu su dozvoljene, naravno, da... kada je u pitanju unutrašnja politika, izlazi iz svih granica demokratije. Ne znam koliko mu je to pametno se akumulira, što se više nema reakcije, neka mržnja koja je opasna.
Ja prvo sebe gledam da iščistim od mržnje prema bilo kom, jer mržnja je mala energija. Ona jede onoga čovjeka koji mrzi. Što Borges kaže, kad nekoga mrziš, to isto kao da ga voliš. Zavistan si od njega. Kad njemu ide loše, ti si srećan. Sad nije to tako da... Svi mi postavimo i zavisni od Vučića kao predmetu ili ljubavi ili mržnje. Jel je ludilo zaraza? Si nalaziš u takvoj nekoj sredini gde su kriterijumi... A ko je izbor ludila? Ko podstiče ludilo? Sad ću da vam kažem ko... Vida Ognjenović. Znaš, ipak kod nas u ono vreme se znao neki red, koliko toliko. Znalo se, ako budeš dobar đak... Da, imaš neki put, jeli, znamo se šta bi trebalo da uradiš da dođeš na neko određeno mesto. I ovdje se sad zna put. Ja zezam sina od moje sestre i moga sina koji nisu neki ekstra učenici. Pa dobro, vi ćete ući u naprednu stranku i ne morate. I ovdje se zna put, ali sad je taj put krajnje loš. U moje vreme se znalo, ako ja osvojim neko pionirsko prvenstvo, a krenuo sam kao pomoćnik trenera pionira, pa onako, čuće se malo za mene, pa ovo, pa ono, pa ako se čuje se, zna se, ovako ili onako, pa moram te prepoznam u određenom momentu, kad si lomljiv neki Kićanović, na primjer, i tako dalje, i sve. Ali bili su postavljeni neki kriterijumi i funkcionisao je neki sistem. E sada isto funkcionisao jedan sistem. Sistem, ali kontravrednost. Ali to je zatvorski ili mafijaški sistem. Jeste. Sad, jeste. Tu su mafijaši zaštićeni. Oni mogu da rade svoj posao, ali moraju da budu u servisu. U servisu vlasti. U kom servisu? Mislim da nisu previše ljudi ubijali. Znam, otprilike, nemam dokaze, ali neke i jesu. Plaše sve ostale na osnovu njih. I u suštini imaju zaštitu od tih ljudi. A ti ljudi imaju mogućnost da rade poslove, da rade puteve, da rade zgrade, da rade hotele. Mislim, oni su postali bogataši neverovatni. I to, znate što, kad vidim uvek zastavu nekome na leđima, mislim, taj patriotizam, znam da se iza toga krije. Obično su, što su više pokrali, to su veći patrioti. Jednom su se stvorili socijalne razlike, nenormalne, ne koje nisu socijalne razlike, nego su na nivou kasta u Indiji. I to koje nisu vezane sa sposobnošću ljudi. Neki fini doktori, profesori, ta srednja klasa je totalno propala. Njihova egzistencija se svodi da kupe farmerke, da kupe, da imaju da jedu, ali moraju već sad da biraju koliko mesa i ovo. Ovi drugi, bre, to su... 615 miliona pominju Kokezu, pa toliko mu omogućio predsjednik da zaradi miliona evra. I sad ja ako imam penziju sa invalidskom, 100% invalidskom, imam nekih, ne znam s tim povećanjima, da li 40.000 plus ta invalidska, treba da imam razumevanja za Vučića koji je omogućio Kokeze 600, da ga žalim što ovaj to nismo što. A njega pominjem kao primer tu su. Tu su ovi, kako se zove, Veselinović, ovaj, onaj, kumovi raznorazni. Mislim, zato, znaš šta to... Ete, objasnite mi samo jedan fenomen. Vi ste se suprotstavili Aleksandru Vučiću, vi ste faktički isterani iz sportskog društva Partizan. Ono što Vučić radi svojim političkim protivnicima, ja mislim da u jednoj formi radi i Partizanu. Ako imam neku vrstu razumevanja zašto ne postoji kohezija između opozicionih lidera koje ne povezuje ideja, nego lični interesi. Da. A kako to se pokazalo da je i u slučaju Partizana, gde treba da nas povezuje ljubav prema Partizanu, te ljubava i nema, nego takođe ličnih interesa. Šta hoću da kažem? Niko, kao što nije naišao na društveni otpor gde je ljudožerski se ponašao prema svojim opozicionim konkurentima, tako je i vas, i u Partizanu postoji jedan ljudožerski odnos prema protivnicima i vas opustili na niz vodu, poslužili ste kao lak plen, niko nije stao iza vas
Iako vas zajednički za Partizan veže zapravo ljubav. Ono što bi opoziciju trebalo da veže kao da kohezivni element bude ideja, na ovoj drugoj strani treba ljubav prema Partizanu, pa da se drže zajedno i da se ne daju tako lako. Zašto smo se dali tako lako? Pa uvek su tu bili lični interesi. U velikoj meri. Mm-hmm. Što ja podnosim one koji realizuju prvo klubske interese, pa onda nešto malo i ne malo. Se obogate. Mm-hmm. Ali u suštini oni su naučili, inače su članovi raznih službi od velika većina, i prosto su naučili da se ne konfrontiraju sa vlašću. Mm-hmm. Što kažu, samo mrtve ribe plivaju niz maticu, ali su takvi, to je. Matica ih nosi i oni neće svoj komfort da i u suštini zdrave psihe je ipak određena količina sebičnosti. I ovi ljudi koji vode Partizan imaju tu količinu sebičnosti i vode računa pre svega o sebi. Mm-hmm. To je... moram da kažem da... kada je u pitanju košarka, da su stvarno puno uradili. Znate, da su se povratili... Na koga mislite? Mislim, na Ostoju Mijajlovića, da je on dosta uticao na to da dođe Željko Obradović. Mislim da je Željko svojim vraćanjem podigao još jednom klub. Klub koji je, po meni, imao onako, od kad ja pamtim, tri perioda. Jedan je sa Rankom Žervicom, Prajom Dalipovićem i Kićanovićem, koji je povezao tu novobeogradsku publiku tamo u hali, u hali sportova. Već kad se prešlo u Pionir, to je bilo teško da se napuni. Bilo je i nekog perioda sa Mutom Nikolićem i ovim Kimetom Bogovićem, kad se isto došlo do, mm-hmm. do Final Foura, ako se sjećate, mislim da je 97. godina bila. 97. na 98. Tad se malo Pionir napunio u tom periodu, ali da kažemo da je ovaj period sa mnom, kad smo napunili arenu, proizvodili igrače, proizvodili rezultate. Časove svake godine, ljubavi čuveni. Jeste. Je u drugi periodi da to povratio i nastavio i podigao još na veći nivo Željko svojim dolaskom tu. Tako da, mislim, tu, kako da vam kažem? Moram da vas pitam, pošto verovatno će navijači Partizana sada delom da pitaju zašto Dule Vujošović stoji iza Ostoje Mijailovića, odnosno zašto ga hvali. Taj Final Four 97. 98. ipak je bio proizvod jedne jake domaće lige. Tu su bili Berić, Brkić, Tomašević, Drobnjak, Čubrilo, Lukovski i tako dalje. Dobar tim. Fenomenalan tim. Dobar. Moj omiljeni tim, dakle, iz tog perioda. I Final Four 2010. nije se desio preko noći. Bilo je to 6, 7, 8 sezona gdje smo mi pokušavali, nismo uspevali, pa kad su se kockice složile, da je Bog dao, da je Peković osnov, mislim da bismo bili i šampioni. Da je malo bilo razumevanja države, da bismo bili lagano šampioni, makar jednu, ako ne i dve. Koja je to godina? 2010. Eto Tadić. Da je bilo njegovog razumevanja. Ja sam mu to lično rekao. Da je pomogao za nokat koliko Vučić pomaže Zvezdu, mi bismo bili šampioni. Ali nismo. Dakle, ali to je bilo nešto prirodno da jednostavno morate posle 6, 7, 8 dobrih sezona jednom dodajete na Final Four. Ova sada situacija meni deluje neobjašnjiva. Ostoja Mijailović kao kadar SNS-a, kao proizvod ovog sistema. Je li to greška sistema ili kompromis da negde mora da se napravi izduvni ventil za navijače Partizana? Kompromis da je napravljena i greška. Jer uvek je bila priča o Partizan će moći da bude drugi. Dobro. Neće moći da osvoji titul. Evo, prošle godine osvoji titul. Jeste. Znači, Željko je takav čovjek da nema šanse. Doduše, na jedvite jade, peta utakmica. Neka. Ma ne interesuje. Ali. Znači, nema šanse da on ne osvoji, da ne želi da osvoji prvo mesto onome, u bilo čemu. Prethodne sezone mu nisu dali. Kako mu nisu dali? A, u prvoj sezoni kada je bilo, Zvezda je pobedila uz... Ok, oni dali trojku, mi nismo, bilo je na jednu loptu. Isto jednu peta utakmica, u redu. Imao je dobro suđenje Partizanu u toj petoj utakmici. Kako mu nisu dali? Pa dobro, čega mu nisu dali? Nisu dali, ajde kažemo. Ne, osvojili su zasluženo. Greška moja. Zaista su zasluženo osvojili titul. Jeste. Kao što smo mi ove. Ali, pa dobro, znači nije sigurno da će onda bude prvak u svemu što učestvuje. On je pravio ogromne rezultate. Da sam kažem, bilo je velike tenzije
Partizan nije igrao Srpsku ligu. To mislim da je greška. Partizan. Naravno da oni su morali pre početka takmičenja da suprotstave time da da prvo mesto u Jadranskoj ligi daje prednost domaćeg terena u Srpskoj ligi. Ne znam da su da su mislili da će biti prvi sigurno, pa da će biti i prvi ovde. Nebitno, sad po meni je greška što se ne igra Srpska liga. Mm-hmm. To je... A šta me pitate vi? Da li je ovaj fenomen Partizana, treće vaskrsnuće ili kako da kažemo, da li je greška u sistemu, da li je veštački napravljena ili Vučić i to kontroliše da bi dao izduvni ventil? Ne može on Obradovića da kontroliše. Mm-hmm. Nema šanse. Nema šanse. Drugo, oni svojim imenom privuku i određene sponzore koji jesu vezani od države, ali ne do kraja, neke koji su vezani sa državom. Oni privukuju određene igrače i nije to navijače, pokret, ne može to sada ovako da to, iako želiš, da ugasiš. Mm-hmm. To je, u početku jeste bio ventil. Ko što je meni vrlo problematično ovo odlaganje derbija u fudbalu posle izbora, jel? Tamo onu zimu, kad će biti manje navijača, izbori su završeni, neće da sudi ovaj kao što je trebalo sudi. Kako se zove, Jovanović, ili kako se... Da. Futbol puno manje pratim, ali pa onda, ne mogu da vam kažem, to se već desilo u ovom Saletu, kako se zove, fudbalskom treneru Saletu, Stanimir... Fudbalski trener Partizana, Saša... Stanojević. Već se njemu to tako desilo, do nekog izbora je bio prvi, pa je onda... do izbora u državi, jel? Pa je onda promijenjen ponovo kriterijum suđenja i tako dalje. Ali, ne mogu, kažem vam, fudbalom puno manje zna. Dobro. Opet zna neke stvari koje se dešavaju. Dobro, ja vas pitam za Ostoju Mijailovića i pitam vas za ovo treće vaskrsnuće Partizana. Da je Ostoja koja... To je fenomen i politički i sportski. Bila je priča da on je postavljen da... Da bude drugi. Spreči, jeste, da bude drugi. Bio je prvi, jel? Ja se nadam da će i opet. Ja se nadam da će stalno da budu, to je jedna stvar što mi izgledamo, ja govorim o činjenicama. Ja mislim da to nije moguće. Ne o teoriju. Pa, ali tvrdilo se da nije moguće da bude Partizan prvi uopšte, to nije tačno. A bio je u fudbalu 2017. jednom, kada su mnogi govorili da je to zbog toga što je i dalje tada Vučić postao prvi put predsednik Srbije, pa mu je trebalo za predizbornu kampanju da ućutka navijače Partizana. Da vam kažem, resursi države su ozbiljni. Ozbiljni ovi... koji se vide, pogotovo ne vidi. Da li je i kontrola onda? Ne vidi. Ali ne treba ni da se precenjuje. On pokušava da sve bude po njegovoj volji. Šta smo mi bili na kreteni? Pa i sami ste rekli da je taj sebičluk i poltronizam... To je druga stvar. Ali on šta bi on bio da nema nas? Ajmo društvo. Znači... politika, nasilje, agresija, protesti... sve ovo što se dešava i oko Kosova, najava izbora, u kakvom smo stanju? Evo, kada biste vi napravili jedan time-out i kada biste glavne političke i društvene delatnike stavili na klupu, šta biste im posavetovali? Ja sam u nekom intervjuu Ninu rekao, ono što sam često citirao igračima, postoji jedna kineska poslovica. Samo mali ljudi su uzajemno nezadovoljni jednim drugim. To se odnosi na našu opoziciju. Koja je u teškoj poziciji, mislim, što se tiče štampe, svega, osim ovoga koji ima para koliko hoćeš. I zna da ih napravi i napravio ih, je dal uz pomoć politike ili ne, nemam pojma, nebitno. Mislite na Dragana Đilasa? Ne smem sad puno da u ovom periodu pred izbore, kao da bude, da se ruši neko jedinstvo opozicije, ali reći ću oko njih. Mislim, društvo je stvarno... Što je rekao profesor Zec, dobro, da je na Vučićevo mesto, on bi gledao koliko ljudi manje ima, koliko je manje rođeno nego što je umrlo, koliko je izašlo iz zemlja, koliko ih se vratilo, tako neke kriterije. I to je pametno rekao, mislim, zemlja propada, bre. Zemlja propada, Ja mislim da su oni ogromne pare uzeli. Što za stranku, što ovako, ne mogu to da dokažem ničime, ali oni kad padnu s vlasti, bit će u dobroj poziciji, jer će biti druga parlamentarna stranka, imat će poslanički imunitet i ogromne pare. Ogromne, ko ima ogromne pare, ima ogromnu moć, ko što u Americi, ko što je svuda sada.
I dobro, šta bi Duško Vujošević na onoj tabli, na tom imaginarnom time-outu, da posedne ovako opozicione prvake i da ima tablu ispred sebe, šta on crta? Pa ja sam pokušao tu da, kad sam učestvovao kao nosilac liste Borisa Tadića za Beograd, da hvalim svakoga ko glasa za opoziciju. Da li glasaju, na primjer, za ovoga Lazovića, kako se zove? Radomir Lazović, Zeleni front. Zeleni front, ajmo da kažem. Za njega, to isto gledam kada se glasa za mene. Svaki glas opoziciji da je stvaranje nekog, međutim, svi do koliko je to zabluda. Prvo vidiš koliko ima, na primjer, novinara koji su kupljeni. Neke koje si respektovao, znaš, ne samo za vlast, nego i za deo opozicije. Koji direktno, kako da vam kažem, to je takva jedna, takve neke matematike, ko će s kim u koaliciju, pa na koji način, u kom momentu duđe, pa iz čije će kvote onda da idu glasovi, odnosno poslanici za to. Ono, mislim da smo tu bez interesa bili Vladeta Janković i ja. I mogu da kažem da se Vladeta Janković i gospodski ponaša sve vreme. Ne pratim onaj period iz ovoga DSS. Stvarno se ne sjećam kako se tada, ali ovo, on je pokušao da pomiri tu opoziciju, da ih ujedini, te njihove suvete, da se proizvede, da cilj bude da se smeni ova aktuelna vlast. I to je teško ide. To su veliki interesi, velike suvete, velike mržnje. Znaju jedan drugoga. Kad su bili mali, i samo mali ljudi su uzajemno nezadovoljni jednim drugim. Ponavljam onu poslovicu. To je... I kako sada? Ne znam, mislim, ja ne bi na demokratski način, po svojoj strukturi ličnosti, ja bih hvatao za gušu. Ali to nije predlog. Nije vam strano ni na košarkaškom terenu da hvatate za gušu, ali mislim, to je u životu malo kažnjivo. Nego i tu ne treba to... Mada sam ja to radio s dušom, ajde. Iz neke vrste i ljubavi, kad sam video da skreću s puta, da kreću... Iz dušu za dušu. Lošim put. Ali, Ne znam sad, mora se glas, svako je bolje od ovoga. Svako? Svako je bolje od ovoga. I prvo mora zaista se uspostavi promenjivost vlasti, demokratija ima velike slabosti. Može lako da se resursi države stave u funkciju vlasti, pogotovo kad su u pitanju izbori, kad je u pitanju... Pa evo jedno konkretno pitanje. Nedemokratske snage mogu da pobede u demokratiji? Mogu li demokratske snage da pobede u nedemokratiji? Teško. Teško li mogu, mislim, Znate šta, ja znam, na primjer, da smo mi bili prešli cenzus. Sad, kad kaže neko, na primjer, kod što Dobrica Veselinović jednom kaže u emisiji, to je bilo na N1. O čijem vlasništvu kod mene postoje male sumnje, ali ovako objektivno bi trebali da postoje velike sumnje. Ja nemam sumnje. Kaže, glasovi su, stranka Tadića je odnela glasove. Kako kad je na istraživanjima pre ovoga, kako se zove, pre kampanje, ta stranka prelazila cenzus i prešla je cenzus. A što ste vi, majstori, dozvolili? Da se na onim listićima, tamo, vi možete da zaokružite nekoga, Šapića, na primjer, ne, Duška Vujoševića, a da je dozvoljeno da preživljate to i zaokružite, na primjer, da ne pominjam Šapića, nego, na primjer, Đilas, koji nije bio u tome, i da je to važeći listić. Znači, a listići su danima stajali tamo u gradu, u nekim prostorijama. Danima i noćima. I to su se lako uzimali, prežvrljavali, dopisivali neki novi. Ako imate to iskustvo, sada kreću... Neću ja više tu nešto previše da se... Ja sam dobio koronu na kraju od nerviranja od svega. Kreće nova kampanja za Beograd. Nećete biti na listi? Ma, kao nosilac, sigurno ne. Ali na listi?
Pa nemam pojma koje oni koalicije prave, da li će ući u bilo koju koaliciju, šta ta koalicija uslovljava. Ja imam, koliko imam moćne protivnike u vlasti, toliko imam moćne protivnike i u opoziciji, zato što kažem šta mislim. Ali bi vaša lista mogla da bude tas na vagi da se vlast u Beogradu promeni? Odnosno, pa bila je vaši glasovi, vaš uticaj, takođe i bivšeg predsednika Tadića, mogli bi da bude tas na vagi. Dakle, vaša konačna odluka još nije donešena. Nije, Boga mi, donešena i mislim, ja ću raditi sve što je do mene, ko što sam uvek radio sa ova vlast. Smeni dužnost nekoga ko sebe smatra intelektualcem, a znači, ja, u smislu da imam stav svoj prema ljudima, prema događajima, svoje mišljenje, idem kroz život otvorenih očiju, mada ne vidim idealno, nebitno je, moramo da uspostavimo prvo smenjivost vlasti. Smenjivost vlasti, a ljudi ako ne vide kako žive, ima ljudi koji imaju ogromne interese od ove vlasti, ogromni od njih je, vrlo glupo očekivati da oni budu protiv te vlasti. Oni će da brane tu vlast. To je najveći deo kriminala. To su ovi ljudi koji su multiplikovali, odnosno napravili ogromno bogatstvo. To su i navijačke ove grupacije, to su ti privrednici raznorazni koji su u ovom periodu, pre svega kumovskim i raznoraznim drugim vezama, sa verovatno i dajući deo kapitala za tu stranku ili možda nekom i lično, otkud ja znam šta se tu sve dešava, oni će, imaju ogroman interes da brane vlast. Znate, onda ima jedna ova grupacija koja jede parizere i čekaj ljudi, vidite kako živite, jel? Vidite kolike su vam plate, kolika vam je ta potrošačka korpa, vidite da vam deca hoće da idu van ove zemlje, da praktično ništa ne valja. Ti putevi što se grade, to je sve dobro. Ali gde je neka industrija sofisticirana, gde naša radna snaga se obučava, ili naši ljudi se obučavaju da budu oko kompjutera da znaju, oko veštačke inteligencije, oko drugih, da se takvim stvarima bave ovde. Ne da je to svedeno na prostor za nuklearni otpad, za tržište gde se prodaje loša roba skupo, da jeftinu radnu snagu gde vam deca, bre, jedva žele, jedva čekaju da odu odavde, ali vide ko uspeva onaj ko je neki opasan, mafijaš, ubija, možda sobom da povudne, onaj ko je na fakultetu dobio desetke, ne znam kakve najveće, i prosto se upućuju na neki put loše, da idu lošim putem, to ih dovodi do uspeha. I oni da bi izbegli da idu tim putem, idu napolje, gde su građani najčešće drugog reda, ali posle određenog nekog perioda izbore se za određeni status, pa im deca njihova već dolaze u neke bolje pozicije. Treća generacija već završava za neke doktore tamo po Americi ili ovo ili ono. Mislim, strašno, a sto puta, hiljadu puta, mislim da smo u goroj situaciji nego pre Prvog svjetskog rata. Da smo u goroj situaciji sad, ja koji sam voleo Jugoslaviju stravično. Sad pre 4-5 godina saznajem da je Ustav od 46. pisalo da republike imaju pravo da izađu iz federacije. Ne 74. 46. na prvoj strani. To je komunistička doktrina. Dobrovoljno samoudruživanje sa pravom na otcepljenje. Ne, nego to je i odnos Rusije prema Srbiji i kralja Aleksandra koji je primao ove Beloruse. To je prenešeno iz Ustava Sovjetskog saveza, koji je već 1918. na osnovu koga je Finska izašla iz... Dobila nezavisnost. Jeste, dobila nezavisnost. To je Lenjinova doktrina. To nismo znali. To se krilo od nas. I građanski rat u tom kontekstu dobija drugi smisao, jel? Obesmišljen. Totalno, jel? Totalno, pa da. Koga sam ja? Ja sam u Hrvatskoj bio maltene... prema njima, kako da kažem, ja uvek gledam da prlja veš treba da se rešava kod kuće. I onda uvek gledam prvo da
krivice za određene stvari prebacim na ono što najviše volim, to je Srbija i Crna Gora, koja je bila najmnogoljudnija i kontrolisala vojsku i tako dalje i tako dalje. Ali ja sam jednom rekao tamo na konferenciji za štampu, kada je bilo pitanje suđenja u ovoj Jadranskoj ligi, pa je neko onako polulukavo pitao, sad ste dobijena neka utakmica protiv Cibone, jeste li sad zadovoljni suđen u tom smislu? Pošto sam ja stalno prozivao. Mm-hmm. Onda sam ja rekao, da, smatram da vi suđenje koje je sporno skoro u svim takmičenjima osim u NBA-u, trebalo da bude posebno pažljivo vođeno kada je u pitanju takmičenje u ligi koja je nastala na prostoru zemlje koja je nestala u građanskom. Mm-hmm. Vidim pola novinara, napustiš. Sa šta je? Šta je pa? I sad vidim ovi drugi, kažu oni, to nije građanski rat. A ja još uvek, braneći neke teze, i sam ja voleo Jugoslaviju, znači, voleo sam Jugoslaviju. To je. S druge strane, smatrao sam je za neki minimalni maksimum za velike stvari. Znaš, i jeste verovatno to bilo ovo što se igraju sa svima nama, ambasade, odlučuju i ovo i ono, Crna Gora, Srbija, i u dosta velikoj meri tamo i Hrvatska, možda je Slovenija najpristojnije. Ono je bila najmanja moguća zemlja da se ne igraju ove velike sile olako s nama. Ja im kažem, dobro, slažem se, nije bio građanski rat, nego seljački rat oko jednog je, ali nije baš tako. Ti vidiš, posle taj ustav iz 46. i ovo ono, mnogo toga, mislim. I spremio sam poseban set pitanja o Jugoslaviji da odgledamo, drugi set reklama, onda treći deo emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklama. Emisija Bez ustručavanja na KTV televiziji. Nuško Dule Vujošević, moj gost. Košarkaški trener, legenda, i da ne govorim sve šta je bio i šta je iza sebe ostavio, o tome ću u četvrtom delu. Moram da vas pitam, ajde, govorili smo o stanju u društvu. Ajde samo još par pitanja, pošto ste rekli vrlo, vrlo zanimljivu tezu, da imate protivnike i na vlasti i u opoziciji. Da li to znači da možemo da očekujemo da se opozicija prema svojim partnerima ponaša kao što se vlast ponaša prema svojim partnerima ili prema opoziciji, i da ona narodna da uzješe Kurta da sjaše Murta, da li smo u toj opasnosti ili opet to anulira ona vaša teza ili svako je bolji od ovoga? Kurti i Murti. Jesmo došli do toga da prosječan građanin može da kaže svako je bolji od ovoga ili svako je bolji od ovih? Svako je bolji od ovih. To je vaše mišljenje. Pitam vas za prosječnog Srbina. Ne znam, ali kako da vam kažem, nismo došli do toga, jer kad bi došli do toga, onda bi bili sigurni da se izbori, mm-hmm. da će na izborima dođe do smene vlasti. Ja mislim da postoji realna mogućnost da u Beogradu dođe do smene vlasti. Zato ali sam vas pitao da li ćete biti aktivni akter. Znači, oglasan, sigurno je, pojavit ću se negde, ako neko bude tražio neku podršku, normalno. Evo, to je pasivno biračko pravo, da li? Da, ali, vidite i ova tragedija što se ovom decom desila, mislim, zvali su me, danas me je zvao, posle 2-3 dana da dam intervju, ja sam htio se napravi vremenska distanca da po tom nekom poplavom emocija i... Mm-hmm. se ne priča o tome, prosto je nepristojno bilo, ali činjenica je da se narod sam i spontano okupio tamo na Cvetnom trgu. Pa su verovatno ove parlamentarne stranke po to malo izorganizovale, ali nemaju veze oni sa onolikim skupljanjem naroda što je bilo drugi, treći, četvrti put. Čekaj, u čemu je problem da u toj odbor koji ko to pokušava da malo artikuliše i organizuje, da uđe bilo ko, ne može niko osim parlamentarne stranke. Ako je tako, onda na taj način priznaješ da su izbori bili regularni, bez ikakvih krađa.
Jedna stvar. Drugo, jedino sam Vladetu Jankovića čuo da se borio da uđu i neki drugi. Naprimjer, zašto ne bi ušao Boris Tadić? Jel on, kažem, ništa ne može da opravda njegovu kadrovsku politiku? Neće, opominjem. Ta imena, znamo svi o kojim se imenima radi. Neki su i u opoziciji, jel, vrlo važni. Ali čekaj bre, on je olako, očigledno, u toj kadrovskoj politici. Opravdano mu zamerate, svi koji mu zamerate. I nećete to oprostiti za neka imena. Ali on sad ima tu naknadnu pamet koja u životu nema važnost, ali ovdje ima, makar da bude dobar savjetodavac, da prepozna neke stvari. Ali, šta vam smeta on? Ali budemo realni, lideri sadašnjih opozicije su njegovi kadrovi. I Đilas, i Jeremić, i Janko Veselinović, i Lutovac, i svi ostali su njegovi kadrovi. Oni su iz njegovog šinjela ispali. Jeste. Pa dobro, iz Đinđićevog i njegovog, jel, mislim. Dobro, iz njegovog je to naglasio, jel bi ga... To je, pa kažem, jel bi ga... Ali što njima sad smeta da on tu bude prisutan? Što i zna kakvi su bili. Verovatno. Kad ih je dovodio tu, mislim. Pa on, kakve su tu matematike, kakvi su tu precizni potezi. Pa ćemo ti i ja da napravimo koaliciju, ali... Ti ne smeš da kažeš da će biti sa tobom u koaliciji pre nego što se objavi koalicija tebe i mene, pa onda mišim, tako neke matematike, pa kolike će kvote da idu od tebe, kolike od mene, pa ko možda bude potpisnik toga, da li to možda bude Tadić ili ispred svoje stranke ili neko ko da mu dalje razvaljujemo stranku ko što smo radili. Mislim, ovo, mislim, stvarno bi to bilo za gušu. Kada već spominjate tu čuvenu gušu, vi ste prepoznati kao čovjek koji je bio verbalno agresivan pored terena. Yes. Dakle, da li je ta verbalna agresija bila, da li se smatrate odgovornim što ste uneli tu agresiju u sport kao jedan paket agresije koje nekontrolisano sada eruptira na raznim ventilima? Dobio sam ja tehničke brege. Tehnička je mala gazna, ono što ste... 92.000 mi je Partizan umanjio kad je pravio... Ako ste već intelektualac, ako ste protiv nasilja u društvu, zašto ste to verbalno nasilje koristili u funkciju svojih rezultata? Zato što nisam imao do kraja dobru emotivnu inteligenciju i kontrolu. Drugo, što sam smatrao da reagujem kad je stvar poštena, kad je ispravna, kad ja mislim... Znači, ja nisam tačno uvijek mislio da me neko šteti ili krade. Znači, nepravda je bila uzrok. Pa kao, ali opet ne treba to tako da se bori. Ja prvo nisam znao sebe da zaštiti od bolesti. Teška, ja sam 100% invalid. 3 puta nedeljno na dijalizu. No, mislim, drugčije bi, što se toga tiče, radio. Radio bi s emocijom i sa romantizmom, sa idealizmom i sve... nekom, ali opet mora da se prvo sebe zaštitiš, pa bi malo više i druge zaštitio, verovatno. Mada sam ja njima pomogao da naprave milijarde i milijone, nije bitno to. Ovima koji su sebični i ovima koji su poltroni, vi takvi niste bili, pošto ste govorili kada sam govorio o ljudima iz Partizana koji su vas pustili. Govorimo o igračima sad. Dobro. O igračima, da sam im pomogao kao trener da naprave prvo. Da imaju samo poštovanje, su napravili uspeh i da naprave milion. A sad kako su koji to održali i dalje, to je druga stvar. Teško ko podnese već prvi milion. Mentalno, ali naravno, drugčije bi se ja ponašao u nekim situacijama. Ne to da se ne bi borio protiv nepravde, ali ne može na emocijom i impulsivno na pokvarenje, znaš tamo. Jel drugačije sad gledate na neke ljude koji su vam bili kao crvena marama, tipa Nebojša Čović? Ovo, čuo sam da je bio bolestan, da je radio operaciju srčane aorte, pa pošto je pre toga imao i koronu, sjećam se one emisije na Utisku nedelje, kad je vam rekao da ja nisam bolestan onoliko koliko se predstavljam, da mi je i to marketing. Ja mu nisam rekao da ja nisam bolestan možda onoliko koliko bi on želeo, ali ja, kad sam čuo da je on bolestan, uopšte mi nije bilo drago. Suprotno od toga. Ja cenim neku njegovu organizacionu sposobnost, njegovu energiju, njegovu inteligenciju,
Je li i dalje moralni gmizavac? Pazite, od te emisije skoro 10 godina je prošlo. Ne cenim njega ovako što se tiče nekih ljudskih osobina, zbog toga što nema skrupula. Onda bi postigao svoje rezultate ekstra sebičan. I nema skrupula i nema, na primjer, čak mislim. Evo sad je bila interesantna situacija s Gagićem. Što je Zaško inače postao član ove napredne stranke. Čestitam i njemu i naprednoj stranci. Postao je to pre 3-4 godine tamo, nešto je dao na Zvezdari u nekom odboru i sve, pa je govorio kako je Čović bio korektan prema njemu. Znate, kad hoćete da proizvedete nezadovoljstvo tima, možete to na različite načine. Najlakše je da nisu plaćeni. I te godine su bili jako neredovno plaćen. Verovatno se očekivalo da to eksplodira i pukne puno ranije nego što se desilo. Jer nije bilo lako mene skinuti. Trebalo je to pripremiti da navijači prihvate. I bilo je nekih 3000 koje se skupilo na onom protestu, ako se sjećate, tamo na stadion. Hvala svakom od njih. Ali pamtim i ove druge koji su prešli vrlo lako za 2-3 hiljade dinara preko toga i na prvoj utakmici to sve nosili i ponosili. Šta je s Gagićem? On je te godine izlačen iz Partizana. On je bio igrač koji je najredovnije plaćan u toj vrlo lošoj situaciji. Neće se ulazi sad u njegove funkcionalice, a njegove porodice da je 24 sata bila žena koja je bila s detetom. I tako dalje, prosto... Ali je najredovnije bio plaćan, upravo zbog toga što je dobio dete i tako dalje i sve. I pošto je on bio drugi centar, Milutinov i on, sećam se, na primjer, kad je Đorđević kao selektor se čudio što mi nekog playmakera Zvezde na piku puštamo da šutira. Pa morali smo ga pustimo, ne može Milutinov jedini centar da iskače na Bobana Marjanovića, napravit će, gledaš, biraš manje zlo. Kad si imao Gagića, već je bilo drugo Gagića, mogao bude i dobar igrač i sve. I ja sam znao da ga Čović izvlači. Znao sam da u Valjevu, na primjer, je napravljen sastanak da je učestvovao i doktor Boško Đukanović, moj prijatelj. Pa onda otac žene, tadašnje žene Gagićeve, Dajci izvesni koji imao neki košarkaški klub, pa je poznao odavde neke ljude. Imali su informacije šta se radi i kako se radi. I on ga je vrlo inteligentno izvlačio. Partizan ga ne plaća redovno. Evo, dođi u Zvezdu, a zna da ne sme da dođe zbog navijača iz Partizana u Zvezdu, ali samo da izađe. Pa se on konsultovao sa Lučićem, na primjer, pa meni, Laletom Lučićem, pa meni Saša Danilović, koji ima informacije, kaže Lučić, Vladimir, nagovarao ovoga Gagića da ide iz Partizana. Vlada Lučić, moje dete, sad ima neke određene greške, što zna da dođe ovdje leti pa da se ne javi i tako dalje. To je druga stvar, ali to je jac. Da ne pričam sad o tome. Ali, kako Vlada Lučić? Posle i Vlada Lučić, ovaj trener, on sedeo pa ga nagovarao, pa posle smo angažovali Tadiju da ga kao susla zove, ali to ne mogu da objašnjava. Ovoga Lučića i sve. Uglavnom, radila je to solidna ekipa da ga izvuku. I izvukli su ga, on nije smeo da ode u Zvezdu, nego otišao tamo, sad se zahvaljuje njima što su bili korektni, su mu davali ponude. Niko nije govorio da je on uzeo neke pare da izađe. Ne bre, samo se govorilo da te izla... I ja sam za to, ja sam preko ovoga, kako se zove, Bata na plati, Partiza. Jer ja nisam imao nikakve premije, ni za kakvo medalju, titulu i sve. Ni za kakav odlazak igrača u NBA, neki posao. Ništa. Samo su mu uzeli ti 92% za skidanje sa koa, 92.000 za skidanje sa koa i šta ti ja znam, te tehničke, evo, to jesu, to su znali da urade. A kad kažete da čestitate i SNS-u i Gagiću, ironični ste? Ne, nisam. Čestitam i jednima i drugima. Uglavnom, do čega je to meni dovelo? Gagić u suštini nije loš čovjek. Ali ne razmišlja. Dovelo do onog Kinsija, bre. Koji je... Sećate se te utakmice sigurno sa Cibonom? Da. Sa Cedevitom.
koji smo izgubili, ono, da je data onaj... U Beogradu. Jeste, onaj koš iz velike daljine. Da. Pa, ali niko se ne sjeća da je tu ufalio Kinsey. Kao zbog povrede, loše dijagnosticirane povrede je otišao u Ameriku, vratio se. I cijelo drugi deo prvenstva smo igrali bez toga stranca osnovu, koji je sljedeće godine igra u Zvezdi. Da, pa sad ko ima malo mozga, možda pretpostavi. Pa neko bi rekao, i mi smo, na primjer, uzeli, mislim, nije prvi put da neko iz Zvezde dođe u Partizan. Ne, nego ja govorim da ne završi sezonu u Partizanu. Okej, okay, da, to je jedna vrsta sabotaže. Je li tako? Pa, sigurno. Jedna vrsta sabotaže. Dobro. Rekao sam, pitaću vas za Jugoslaviju. Odnosno, vi i dok ste bili trener, niste se libili da govorite svoje političke stavove. Vezuju vas za Jugoslaviju, za taj jedan period, da imate poseban stav i prema raspadu Jugoslavije, i prema nacionalizmima, i tako dalje, i tako dalje. A vi ste zaista jedna vrsta jednog jugoslovenskog produkta. Iako ste kratko vreme radili u tom delu vrhunske jugoslovenske košarke, a to je ono... Pa završetak 80-ih, jeli? Duže ste radili... Jest, posle ovaj deo. Ovaj deo nego što ste radili u toj čuvenoj SFRJ. Da podsjetim samo gledaoce, ta liga, nekada jugoslovenska, se prenosila u Italiji. Italijani su gledali našu ligu. Pa najjača liga je bila po 7 NBA. Pa, ajmo da kažemo da jeste. Najjača, jeste, nema što da kažemo. Možda, u dobrom periodu. U jednom trenutku možda su Španci krajem 70-ih, početkom 80-ih, ali 80-ih je definitivno jugoslovenska bila. Jer od 10 godina, od 82. do 90... Španci su 70-ih imali Barcelonu i Real. Pa, ajmo da kažemo, možda, ne znam, Juventud je tu bio ili... Jest, i Juventud, ali kao iznenađenje. Tri kupa šampiona Jugoplastika, dva kupa šampiona Cibona i Partizan. Dakle, u toj deceniji 6 puta smo bili... bez stranaca. Ko ima tu stranca? Niko? Niko. Niko. Znate što znači bez stranaca? Niko. Ali mešano. Igrali Srbi za Hrvate. Bosna prva, Stanjeviće. Dobro, to su 70. Da, dobro, ali pomenuo to. Pa, naravno, pomešano s Jugoslavije. Da. Ko što je Zvezda fudbal kada je uzela pomešano reprezentacije Jugoslavije u malom, jel? Tako je. To je što govori o toj... Moj veliki prijatelj, pokojni Dejan Mijač, je racionalno razmišljao na kraju, i jeste to i naknadna pamet i sve, da je kralj Aleksandar, ne znam koliko imao slobodu da bira, ali da je pogrešio, da je neka malo proširena Srbija sa Crnom Gorom koja bi imala poseban status, kao Irska u Velikoj Britaniji, znači sa posebnom dinastijom tamo, Petrovića, bila zemlja koja bi možda imala perspektivu, koja ne bi imala u sebi neke klice i viruse ovih građanskih ratova i ratova, seljačkih ratova. Da sad da čeka da se dese neke situacije, ne da čeka, nego se dese neke promjene u odnosima velikih sila, ovoga, onoga, i da neki interesi drugi, pad Berlinskog zida ili ovo ili ono, ne prepoznam. Ja sam Jugoslaviju volio, to je period života, ja se dobro osjećao svuda. Igrali smo to, bili smo četvrti na svjetskom prvenstvu, pokradeni protiv Amerike u polufinalu u Kanadi na juniorskom prvenstvu. To je bila ekipa koja je zadnja igrala kompletne juniorske reprezentacije Jugoslavije, gde su bili Tarlać, Rebrača, Mršić, Lončar, Bodiroga, Čizmić, koji je od ovih je. Vređali su me ovi hrvatski seljenici tamo u Kanadi, svinjo, debela, svašta. Tamo se Mršić okretao prema njima, Mršić koji... Svi smo ljudi, protestvo je protiv toga. Kako vam kaže? Bilo je tu zladru i vređanja i o Splitu i ovde isto, ali najviše vređanja opet protiv ovde u Beogradu. Ali, šta da vam kažem, ono, prosto čovjek, smo gledali bre na Italiju ko žabar i kad smo dolazili tamo, znaš, oni su se plašili od varvara, čekajući varvara je to bilo.
Mi smo prosto učeni u školama, da smo mi bogata zemlja, sve svašta. Sa svime, evo, nije bilo priče da nema nafte ili ovoga ili onoga. I mi smo imali mišljenje o sebi, onako. Sa visine smo gledali skoro sve ove druge. Kaki, ovaj, ko Aleksandar Makedonski. Da, tako da, ja sam voleo Jugoslaviju. E sad, sa svim ovim što se... I u tom smislu ja sam i govorio da je on, način kako se ona raspala, taj građanski rat, možda je jedna od najvećih tragedija u mom životu. Oželjak koji nosite. I pogotovo ovaj... Sad, ako rat je nastavak politike, a kod nas je ovo što se sad dešava, je nacionalizam, nastavak ratova i priprema možda... Ko ti zna zašto? Jer ove zemlje... Da zbog tog siromaštva, da skreću pažnju ljudima na nacionalizam, ti svi problemi su izazvani. Pa čekaj bre, etnički koncept multietničke Evrope pada na etnički čistoj Hrvatskoj. Šta im sad više Srbi smete? Šta ovde više Hrvati smete? Ili bilo ko drugi? Tako da, pa mislim neka... Mislim, ti nacionalizmi koji se vrlo lako kod čoveka proste pameti i nedovoljno obrazovano s ovom kutijom proizvedu i onda kad se pusti krvi malo, taj miris je, onda se totalno izgubi pamet. Ja sam dođen godinu dana pred taj rat, možda i 6 meseci pljunuo bi onoga ko bi rekao da će biti građanski rat. Toliko sam verovao, šta ti ja znam, i velika većina ljudi je bila za Jugoslaviju. Velika većina. Ali opet, evo, 30 godina kasnije, Dino Rađa može da dođe u Beograd i da pokupi aplauze. Takođe, Toni Kukoč, Maljković može da ode u Split. Da takođe mu aplaudira cela hala, Željko Obradović, gde se pojavi. Je zvezda i klanjaju mu se čak i protivnički treneri. Dakle, košarka i kroz tu regionalnu ligu... A Rundek, je li možda da šeta Knez Mihajlovoj da ga ne udare? Nije mogao jednog momenta, Darko Rundek. Da. Pa dobro, ima, mislim, ima idiota... Ima idiota dosta. Svuda. Italijani kažu, madre de cretino è sempre incinta. Kaže, kretenova majka je uvek u drugom stanju, ili kreteni se stalno rađe. To je dobro rečeno. Kako ne? To je dobro rečeno. Prokleti Italijani. Dva put nas pobediše i izbaciše. Koji prokleti? Maledeti Toskani. Na Toskanu najviše volim, gdje sam tamo. A dobro, Scavolini vam je u lepom sećanju. Ne. Ne? Pistoja, Toskano, ja volim i ovo Maledeti Toskani, to je jedan Toskanac. Kako se zove pisac, napisao jedan roman što je pisao i Kaput i ovo. Dobro, nebitno. Dakle, opet, može li nas, hajmo da kažemo, ako smo već govorili o agresiji, nacionalizmima, politici i o ovakvom stanju, u kakvom smo, može li nas košarka makar povezati, jer mi smo ono, košarkaška zemlja, Jugoslavija je bila prepoznata kao košarkaško čudo. Da li je košarka i ova regionalna liga opet neka vrsta, makar forme, gde se može ta politika na drugačiji način shvatiti? Ja ne znam šta je s Hrvatskom u tom smislu. Prvo je, Split je dozvolio da propadne Jugoplastika, koja je 3 puta pre toga bila evropski prvak. Pa su sad to nešto konsolidovali ili tako, ali vidite što je i reprezentacija, ne može da se... uspostavi da se plasiraju na veća takmičenja i tako dalje. Čim reprezentacija nema uspeha, pada popularnost sporta u toj zemlji. Onda sad vode jedan određeni deo tamo tih nacionalista, vode kampanju protiv Jadranske lige. Šta je Slovencima smetala Jadranska liga da postanu prvaci Evrope reprezentacije? Ovo sad jeste takmičenje neravnopravno sa ovim budžetima Zvezde i Partizana, koji je vrlo teško napraviti u zemljama Evropske unije sa njihovim tamo onim pravnim, ako se poštuju, a moraju se poštuju ti zakoni, finansijski i tako dalje. Ali zašto? Tim pre, kad neki Tedeski hoće da uzme Cibonu, stavi ga tu bre.
koji hoće da daje svoje regularne čiste pare, da daje tu, pa nemoj, nećete vi da ga uzmete njegove pare, a da vi odlučujete s tim parama i da ih vi uzimate. Pa zato što je tamo vrlo teško napraviti toliki budžet, onda kad neko je raspoložen da da pare, tim pre morate da budete prema tome osjetljivi i da to pokupite. Ali tako da moraju da nađu oni načine da u okviru nekih svojih mogućnosti ima finansijskih sredstava sport, jer sport je važan i za te zemlje. I slažem se da na jednom malom tržištu gde je industrija i odnosno ekonomija nije razvijena toliko koliko i u drugim evropskim zemljama, teže je primjenjivati te zakone koje važe za te druge ekonomske zemlje, gde je tržište u Nemačkoj, na primjer, pa će za Bayern da dođu regularno sredstva i da se plati kompletan porez, toliko da mogu, koliko toliko da se takmiče u Evropskoj ligi. Jeste to malo komplikovana situacija u ovom momentu, ali više voliš da gledaš neke jače lige nego slabije, ali tako? I da je valjda da igraš u jače nego slabije. Dobro, sada smo privilegovani da zaista i Partizan i Crvena zvezda su zaista, zaista dominantni u odnosu na sve ostale klubove u ABA ligi. To je za ove ostale hendikep. Da. Pa kažem da moraju to podnesu oni. Da. Na ne da izlaze iz Jadranske lige, nego da obezbede malo veća sredstva na regularne načine i da se bore, da proizvode igrače, da se bore za veća televizijska prava. Dakle, u sportu ide, u Americi i u fudbalu ide dobar deo sredstava. Na taj način da se, a ne da se izlazi iz toga, da se ruši Jadranska liga. Napravimo još jednu poslednju pauzu pred završni deo emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije, emisija Bez ustručavanja, Duško Dule Vujošević, košarkaški trener, moj gost. Hajmo o košarci u Srbiji, hajmo o reprezentaciji. Dakle, vicešampioni smo sveta, malo je falilo da budemo, po koji put? 70. 78. 90. 98. 2002. bili smo svetski prvaci, ovo bi bio koji put? Šesti put da budemo svetski prvaci. Opet, na konferenciji za štampu, posle finala, Pešić upozorava da je ovo možda i poslednji trzaj u ovom olimpijskom ciklusu i da je srpska košarka zapravo u krizi. Slažete li se ili ne? Pa, slažem se sa dosta stvari s time što... Moram da kažem da sam ja komentarisao na sport klubu jedan svako veče, pa pošto ne mogu da idem svako veče, išao sam valjda svaki drugi dan kad igrala reprezentacija Srbije i da sam ja Pešića, za njega se zauzimao i branio i posle utakmice s Italijom i posle prvenstva kad je bio sveden na smešno, u smislu i stari i zlape, ovi trebaju mu mladi i saj direktno, kako on ima jedan članak, imam ga negde u telefonu. Pa to je, mislim, van svaki granica pristojnosti. Pa šta bi ja sad trebao da govorim da je predsednik sa višnjama i trešnjama išao u sobu neke igračice kad je bio predsednik ili tako dalje. Ko ide u odelu, ko u trenerkama i tako. I onda sam, ja i s toga, pošto ceo život kontra svega, onda sam i branio Pešića iz toga. I iz toga. Drugo, znam da je ono ko tvrdoglavi da ono što on misli da je ispravno, on istrao, onda to ispadne ispravno. Najgore je kad nisi siguran. On zna, ne zna 500 stvari, zna te dve stvari, u njih veruje i to mu je puno bolje nego da drugčije funkcioniše. Da ima čustinu i da je puno pametniji nego što je u stanju da artikuliše kad priča. Stvarno sam prosto odbranio struku trenersku tog momenta. E sad on ima veliku dozu lukavosti. I sad on uspe bi te odmah da iskoristi do kraja da zajaše. Ono što se tiče Saveza, mislim da je Danilović daleko bolji predsednik nego neki Kešelj ili ne znam, neko drugi ko je član stranke ove. Ili ko je sad postao skoro član. Mislim, nema da bude kriterijum ko je član ljudi, bre, ono, s tim se sprdu u komunizmu, Radovan III, bre, veliki Zoran Radmilović. 50 godina. 50 godina, bre, da imamo kralj Ibija. Dobro, ali je Pešić upozorio... Ono, ima veliki tu problem. Prvo, 2000-te se menja
registracioni pravilnik FIBE koja FIBA nije mogla da izbegne ili u fudbal to. Da, igrač i pre 16. godine možda ide, ako mu familija menja mesto boravka, da ide u drugi klub, pa si ti ekstra talentovan, vi ste ekstra talentovani i onda se vaš otac zaposli kao u Madridu i vi odete u Real. Pa sa 18 godina više ne mora da potpišeš onaj dvogodišnji ugovor u klubu gde si napravio 18 godina, gde si napunio da 18 godina, nego možeš da ideš u bilo koji klub, a onda ako se ta dva kluba, Partizan i Real, ne dogovore za obeštećenje, onda arbitrira komisija FIBE da je to obeštećenje jako malo. Na taj način se izgubio motiv da klubovi proizvode igrače. Pogotovo to postaje komplikovano od prošle godine kad praktično univerziteti američki imaju mogućnost, ne direktno, ali preko svojih sponzora, bivših studenata, da plate velike cifre, milione, da ode, na primjer, neki igrač Ivišić iz budućnosti u Kentucky. Da, razumete, znači, tu su već odlazili i neki još drugi najtalentovani igrači. Sad NBA nije samo NBA apsorbent naših talenata, nego i NCAA. I to će tek da postane problem. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar, retki domaći igrači koji su uglavnom ona loza stare jugoslovenske škole su preskupi, jeftini su strani igrači. I to postaje problem. Kad se daju pare, hoće se rezultat odmah. Nema se vremena za stvaranje igrača. I onda se dovode stranci, ovo malo neke talentovane dece, što nije otišlo, ne dobija priliku, kao što je, na primjer, Topić. Dobro, on sad s ovom igrom u ovoj Megi će imati ovu godinu razvojnu, naravno, ako reši pitanje šuta s polja, je to igrač, da kažeš, talent za staru Jugoslaviju. Za reprezentaciju stare Jugoslavije i tako. Pešić tog momenta pokušava da upotrebi fenomenalan rezultat za koji on jako zaslužen i da insistira na nekim sistemima koji bi trebalo da idu od Saveza, što bi trebalo da znači po njemu ukidanje Jadranske lige, za što ja lično nisam, stvaranje jake Srpske lige. Šta sad smeta da se stvori Srpska liga? Zašto Partizan sad ne igra Srpsku ligu? Zašto pre, dok traje Jadranska liga, to je Željkova ideja, Željka Obradovića, ovi klubovi ko su Borac i ovi koji nemaju evropska takmičenja ne igraju Srpsku ligu? Nije jedini način da se uspostavi sistem, da se prekine to jako takmičenje. Jadranska liga, ko ima svoje mane oko regularnosti puno. Odlaganje utakmica, suđenja ovoga ili onoga. Ali treba da se update-uje, da se rešavaju ti problemi, a ne da se ona ukida. Onda druga stvar, tamo u Savezu, on zna, Pešić, dobro, da je uvek mnogo posla vodio neki Ivković, neki Boša Tanjević, kad je bio selektor, pa koga preskačem... Ovde je selektor, imao mnogo kontakta sa direktnih sa igračima, da je on praktično organizovao, ja ne verujem, da Danilović pravi bilo koje probleme kada u pitanju ako selektor napravi takav i takav plan, iskontaktira sa svim igračima, pa Dudo nikad nije zvao igrača za koga nije bio siguran da će da se odazove. Pravio kontakt se s njim, neće da troši autoritetni svoj, ni savezan, i tako dalje, znači ti nećeš da igraš, neću te zovem, naći se način kako će to da se... Znači, on mora to, sigurno da prvo država stoji iza toga, Saveza obezbeđuje finansijska sredstva, Danilović sigurno neće da se petlja i da se meša ko će da igra u seniorskoj reprezentaciji i obezbeđuje se ono što traži selektor. A sad, ne može ni onda izlazi iz svojih okvira da traži se ukida Jadranska liga, da hoće sve totalno da kontroliše i tako dalje, i tako dalje. Nemoj da shvati niko lično, nemoj da misli da će se postaviti sistem ako dođe keš. Mislim, taj Danilović, da li je baš radan, da li je ujutru na vreme tamo i sve, ali makar ima stavi čvrstinu i osjeća se kao neki, bio je veliki igrač, ima ponos velikog igrača i drži do sebe. Nije lako manipulisati njim. Ne, može se manipulisati s njim. Ono, sad kako će to s drugima da bude, vidjet će. Tako da, šta znam, mislim, ono... Šteta što nije u Partizanu, samo toliko mogu da kažem.
pošto je ovaj bio pa je otišao, je li? Kad smo se već dotakli, i ovo hoću da vas pitam, kad smo se već dotakli reprezentacije, mnogo je polemike bilo oko Jokića. Želim da ponovite vaš stav. Moj stav je, ja toga momka ne znam lično. I sad bilo je tu mišina. Mene, pošto je ovo, i vi ste Partizanovac, i interesuje vas ovde, neki napadi, bre, bolesni, totalno. Za tri igrača, za Bjelicu, što je otišao iz Partizana, za ovoga Mirotića, što nije došao u Partizan, a nudio se, i za Jokića, kako nije završio toj selekciji. Nemam veze s tim, ni s jednim u ta tri slučaja. Bjelica igra u mlađim kategorijama Partizana, otac je ušao u konflikt sa nekim trenerom, koji je forsirao nekog drugog igrača, da ne pominjem puno imena, s Kimetom Bogojevićem, pa onda s Vladom Jovanovićem, koji mu je bio komšija, koji je teo da ga upristoji, zbog čega je napravio neki incident na utakmici, i posle toga je otišao iz Partizana. Otišao je, zaslužan za njegovu karijeru je dosta Kapikioni, koji ga je odveo, i Pešić, koji ga je odatle iz Austrije vratio. Ili Pešić beše, mislim da ga je vratio u Zvezdu. Ali ja nikakve veze nemam sa njegovim odlaskom iz Partizana. On je bio jedan od tih klinaca koji je trebalo da dođe na red i to. Pa, posle toga Mirotić. Znači, on dolazi u Beograd na probu u Zvezdu. I sviđa se Šakoti i Karadžić. Ova ekipa dole, Sedlaček, Žeželj, i ovi treneri kažu imamo takvih igrača. Meni javlja Goran Bjelica da je talentovan. Ja mu zakazujem trening na otvorenim terenima, onim kod Pionira. Vidim ga onako lepo građen, simpatičan i sve. Ja kažem, vratim se, teo ti da dođeš u Partizan, hoće, onda ja ću da tražim da ti dođeš, pa se vidimo i tako dalje. Zečanin. I kažem Todoriću, znači Todorić je živ. Da se dovede, u to vreme je radio Todorić, samo ja kažem, 70.000 je bila cifra koja je trebala se plati školi Jadrana Vujačića. Jer u toj školi on bio. Umeđu vremenu se otvara Real i Jadran Vujačić ga pakuje u Real. To je tačka, to je priča oko Mirotića. Jokića, već u to vreme, mi gubimo nešto, nismo kapitalizovali ni parama, ni organizacijom rezultate. I tu je Todorić, moram da kažem, pričao, kad se ovi organizuju, pregazit će nas i tako dalje. Sad, kome je odgovaralo da ne ulaze jaki ljudi tu koji bi donosili pare i tražili nešto da odlučuje, to je druga stvar. Da li je mogla da se napravi bolja organizacija? Sigurno je mogla. Ali u tom kontekstu ja stvarno ne mogu da pratim šta se dešava sa mlađim kategorijama. Postoje ljudi koji su za to odgovorni. I kada je u pitanju Jokić, on je u Spartaku član toga kluba, ne znam kako se zove. Kako zove taj klub? Deon Poniko. Gde su vlasnici dvojica ljudi, jedan od njih je Savović. Zove se Savović, dan danas je živ. I prijatelj je sa Tadićem, jednim od naših trenera, Tysonom, koga ja dobro znam, bio mi jedan od pomoćnih trenera, i zove ga, ja ne znam ništa oko tog dogovora, ali otišli su na kamp, da li kod Pecarskog ili neki kamp na Zlatibor, i ovaj zove da vidi Jokić. Tadić ga zove. I ovo mi se ne svidi, on je dežmekasta, onako, ništa meni ne kaže, ni ovo, ni ono. Oni ga prebacuju tamo, roditelji u Vojvodinu, bez obeštećenja da bi bio viđen. I sad počinje Jadranska liga, on MVP prvog kola, MVP drugog kola. I treće kolo, što već prati Mega, ide Mega tamo da igra. I tamo je isto, na tom kolu MVP, on ga povlači tamo. Posle toga on je u Megi, onako debeljuca, trener ubaci u drugu, treću, nema neki ekstra. On je sve kontra od onoga što je po pravilima. Izuzetak. I tako je i pronašao svoj put do vrha. Na Miško je, na primer,
20 dana nije mogao da se oporavi kad je Barcelona dolazila, trebala da ga pokupi za 700.000. I došao da gleda dva treninga i jednu utakmicu. I to su on bili najgori treninzi u životu i utakmica i ovi su odustali. 20 dana nije mogao da se oporavi od udara. Ovi su ga uzeli kao 46-og, ili tako? To je bre, sve... Sve mimo pravila. Sve mimo pravila, ali sve opet, kako ne treba. Ali ta tri igrača opet ne mogu da pobegnu od kontraverze. Evo sada Bjelica je otišao iz Zvezde na jedan čudan način. Mirotić nije došao u Partizan opet na čudan način. Sve je to na drugi način. I oko Jokića, zašto nije išao, igrao za reprezentaciju, da li će igrati za reprezentaciju na olimpijskim igrama. Dakle, tri igrača opet ne mogu da pobegnu od svega toga. Sad ću da vam kažem. Znači, Bjelica, dobro, ja mislim da je on pri kraju svoje karijere, jeste, i mentalno, kako hoćete. Ima prsten. Mislim, da. Ima prsten za Golden State. Pare velike je zaradio. Da. Nadam se, čujem da ga žena fino kontroliš što ga tiče, tako da će... da će jako bitno. Da ih neće baciti. E sad, Duško Ivanović, očigledno nije do kraja on pravio ovu ekipu. Ali njegov princip je, dok sam ja tu, oni će ili da rade po mojim principima ili neće biti tu. Ušli su u neki konflikt, upakovano je to u povredu i gotovo. Mirotić, već sam dovoljno pričao o tome. Kažete, iz političkih razloga nije u Partizanu. Političko-crkvenih. Dobro. Jel, na primjer... Ni crkva nije izvan danas politike. Danas je Vučić bio obavešten da su se dogovorili s njim, od sutra su počeli pritisci. Otkud Porfirije u svemu tome? Pitajte Porfirije. Pitaću ga čim ga budem video. To je... Što dovisite sad zvezaju, da li je Simot saglasan sa ovim dolaskom, šta ti ja znam, ne znam ko je došao sad od ovih Amerikanaca. A što sad moramo i da dobijemo blagoslovi od Sinoda, koga dovodimo, jeli? Sinod, ja rekao ko Šapi, Simot, što je zato što nam bio sponsor. O Bože, pre 800 godina. Ali, ma dobro to je, kod nas je to tako, kako je, šta će sad radiš. Oni su mnogo vremena izgubili oko Mirotića. Da ga dovedu, pa su ga zvali telefonom, dogovarali se s njim s kim bi on volao da igra, šta on smatra, da ga uvedu. Ne samo da ga dovedu, uvedu. Pa su u odnosu na njega i kontaktirali igrače koji su komplementivni, koji mogu s njim dobro da funkcionuju. No, komplementarni. Kako se kaže? Komplementarni. E, komplementarni. Koji su, tako, mnogo su vremena izgubili oko njega, ali dobro, to je druga stvar. Da li razumete reakciju Željka Obradovića koji je svoj protest sveo možda na jedan intervju u Nedeljniku, par izjava? Ipak je pokušao da ne bude da ćuti, ali da ne talasa. To je onoliko maksimalno koliko u ovoj situaciji može da se kaže. Tako, slažem se, da. Znači, on je mudar, to malo te nema fijaški, neće ništa, ni protiv koga loše da kaže. Ćuti, zna, ćuti bolje. Bolji i od Maljkovića. Što se tiče Jokića, kažem, kad je u pitanju odnos prema reprezentaciji, ono ima to nešto lokalno tamo, voli da ode tamo, da popije pivo sa konjima. Znaš, nije on familiju odeo ni na Sardiniju, ni nigde da se odmore, malo isplivaju i tako dalje. Ima neku posebnu psihologiju. Ljudi ne znaju koliko on gradi u Somboru, dakle, kuću za sebe, za braću, za celu porodicu. Dakle, on će živeti u Somboru, ljudi, neće otići u Kolorado. Jeste, nije teo, da, jeste, nego će... Ali, ja sam stvarno čekao da gledam u zadnju utakmicu i navio i sve, neću više, ja čekam da ga gledam. Što ti, ako ne kapiraš tog momenta, da imaš obavezu prema zemlji, da si rođen, da je i Sombor. Ali dobro, opet sa njim imamo jedno olimpijsko srebro. Igrao je takođe na velikim takmičenjima, evo kaže da će igrati na olimpijskim igrama. Ko kažete? Pa najave su takve. Ko je najavio? Pa ajde, kažemo novine. A ko je najavio? Maljković je najavio, nije to njegovo da najavio. Znam. Što nije najavio da neće da igra, nego sad on. I Divac je imao te sinusoide, igra, ne igra, igra, ne igra. Nije igrao 98. igrao 99. Pa dobro, ali prvo je jako igrao, prvo je mnogo igrao, prvo nego što nije odigrao. Druga vremena. Ali ja kažem, ja ga neću gledati na interes. Što bi rekao moj kum, posle Divca potop. Znači, nije se ostvarilo, ali Divac je, znači, jedan ep. Dobro, jeste, svakom... Očigledno ovaj voli životinje, na primjer. Mislim, a... Veliki ljudi su to je ovaj... Niče otišao u ludilo kad je tamo onaj slučaj u Torinu, kad je onaj šibo konja,
do krvi neki kočijaš, on je pao tu i do... Ima film čuveni Torinski konj, Mađar jedan s njim. To, ovaj voli konje, ovaj. On je dobar čovjek i sve, ali negde on ne shvata do kraja ne stvari, onako, koliko je on tog momenta bio za ovu zemlju. Ja sad, kažem, kad vidite da se neko pokriva sa zastavom... Proverite džepove. Džepove proverite. Što je veća zastava, veća je krađa. Što više se pozivaju na patriotizam i ovi predsjednici, to je samo veća... Mogu li kratko da čujem vaš komentar o vašem selektorskom stažu? 2003. godine preuzeli ste reprezentaciju koja je svetski prvak. Znate šta, ja sam rekao već. Ja od 17. godine kao trener, dugo sam u košarci, dugo pamtim, mnogo toga znam. I otišću jednog dana, ne rekavši sve. Pošto je tu, pre svega su me moje kolegi sabotirali. Je li tako? Jeste, neću da ih, neki nisu ni živi, neću da ih pominjem. Mislim, naišli smo... Svi smo se u životu najeli govana, i ja i drugi. Dobro, to nije bila neka sada, ajmo da kažemo, neuspešna toliko sezona ili takmičenje. Bilo je, nije bilo. Otešli smo kao svetski prvaci, ali opet nabasili smo na tu prokletu Litvaniju sa onim i Jasikevičijusom i Mecijuskasom i sa onim ludačkim trojkama. I povredi se Peđa. Peđa ko vam je... To je bila, ono, posle 95. najjača Litvanija, možda u zadnjih 30-40 godina. Da. I, hajde, desi se šta se desi, mislim, šta sad? Šta, mislim, naravno da sam ja hteo Da podsjetim gledalce, Litvanci su bili još luđi od Italijana kad ih krenu trojke, dakle to samo možete da... Ja sam teo se popnem na balkon, sigurno mi to ostaje onako tako. Rana. Mm. Onda način na koji je Savez napravio ugovor samo da samo ako osvoji medalju sa timom da je već bilo dosta otkaza i da je trebalo praktično da se dolazi do smene generacija, ne produžava se ugovor od sve, ali dobro. Ja to stvarno nisam bio zaslužio. Oslanjali ste se na Đuru Ostojića, jeli? Ovi ostali su se oslanjali na... Nisam zaslužio bio takav odnos od jugoslovenske košarke koju sam toliko dao, ali dobro. Tako je. Dobro, moram iza o toj epizodi da vas pitam. Šta da radimo? Ajmo, evo pri kraju smo, pa da se vratimo na Partizan. Ono što mene pogađa jeste to... nejedinstvo koje se i prlja veš koji se iznosi u javnosti. Dakle, hajmo, i profesor Vuletić, i Tegeltija, i Željko Pantić, i vi, i da ne nabrajam... Šta ja, izvinite? Ne, mislim, pokrivate javni prostor, nastupate u medijima, a ne mogu kažem da sad vi bacate neke otrovne strelice puno, ali govorim o tom medijskom prostoru gde se ljudi i suviše svađaju za jedan veliki klub, i suviše je tu prljavog veša, blaćenja i tako dalje. Eto, ako možete i to da prokomentuješ. Osim što kritikujem vlast i ljude iz Partizana koji su postavljeni od vlasti, ih veliki deo stvari prljavoga veša krije. Dobro, ko uzimo stanove, kuće, pare... Evo, moj odgovor na to vaše pitanje. Nema zvezdaša koji će reći lopov je na čelu Crvene zvezde, nije se odazivao sudu i čekao je zastarenje. Niko neće da kaže za Džajića, aboliran je od Tomislava Nikolića što ga sud nije oslobodio. Niko neće da kaže Vesić je preletač i lopov, sami naprednjaci su ga nazivali lopovom, pa je on bio u KK Zvezde. Dakle, to kod zvezdaša nema. A mi... Partizanovci... Pa znate šta, prvo oni svi ti su u funkciji svojoj i u funkciji kluba. Zahvaljujući i vlasti koja ih je postavila i mogućnostima kojim pre svega vlast omogućava. Govorim i o Terziću, je li tako? Koga ste još pomenuli? Pa, evo, Terzić, Džajić, Lukić, Vesić, birajte. Znači, oni... Pri tome imaju navijači dobar deo kontrole, odnosno ti koji vode klubove ne smiju da iskaču ovamo ili ne smiju, na primjer, u Banja Luci da sednu sa navijačima Partizana. Možda i košta mesta to, jel?
ko što je Terzić bio u problematičnoj situaciji na nekoj proslavi u Banja Luci, kada je seo pored ovih grupacije Velje i toga. Šta da vam kažem? Ja ne znam šta bi vam rekao koji vi meni izjednačavate s bilo kim. Ne, na drugo. Jesam li ja nekada napadao te Gelti? Ja sam davno jednom, kad je nešto Kecmana zvao na dan kad mu je bio rođendan u emisiji, kad smo izgubili neku utakmicu protiv u Euroligi, pa je onda su uključivani, onako, napravi se koncept emisije takav da se uključuje publika, pa publika onaj dan podgrejana pod porazom u Euroligi počne da preteruje i tako dalje, on to ne reguliše, napadao sam ga taj put, javio sam se direktno u program i rekao mu nešto što je on jedno vreme i puštao u špici emisiju. Znači, ja ga cenim ovako kao partizanovca i nikad ga nisam napadao. Profesora nikad nisam napadao. Ovoga Vuletića nismo, prosto, on je napravio pravno statut da je, još je pojačao ono što je Zečević napravio, da uprava bira, da uprava bira skupštinu, a onda će skupština da bira upravu, da su nesmenjivi, on je to još pojačao. I to priznaje. Jeste, nikad ga nisam napadao, profesor svoj, onako, odličan je govornik, čak volim, ponekad i da se čujem s njim, da mi kaže neke citate, obećao je neku knjigu koju je neki njegov profesor, ne mogu, ja imam problem sa imenim i prezimenim igrača, a ne profesora pravnog fakulteta, znam tačno o kome se radi, koji se bazira opet na nekom engleskom istoričaru, nebitno. Koji se mnogo, može puno se primjeni u sportu, zato što je sistem prevazilaženja pragova koji su, nisu preteški, da vas blokiraju, nego na taj način se razvijate. Svaki dan imate prepreku koju možete da savladate, a zahteva napor, a nije prevelik. Onda, koga ste pomenuli još? Željka Pantića. Da, stvarno nisam prešao ovaj put. Ko je Željko Pantić, mislim? To je čovjek kojeg sam ja onako podržavao kad se pojavio. Sam mislio da je makoliko bio radikalan u smislu nekih stavova i pretenzije da on određuje ko će bude predsjednik fudbalskog kluba, ko će ovo. Da je radio i neke pozitivne stvari za Partizan, pravio te televizije što je Partizanu hvalilo. Bio je Partizanovac, jel? Ali je ovaj, ceo problem moj i njegov, prvo ne može, nismo mi isti nivo. Znači, on, ja, treba da se dokaže, ne znam šta je njegova struka, je li on novinar, je li? Za sada je na ovome, kako se zove, došao je na... Ima YouTube kanal svoj. Na YouTube. Proziva Vučića, buni se protiv nepravde. Neću da ulazim u detalje, od kad se buni, u svakom slučaju u startu bio Partizanovac, ja sam mislio da ima dobre ideje, i mada sam imao opomena i od Milana Obućine pre svega, i sve da trebam tu da budem oprezan i tako, sve ja sam mu davao i određeni prostor i prihvatao neke njegove određene ideje. Pogotovo mi je bilo žao da ovo što se desilo sa njegovim sinom. Dete, i on je tu napravio stvarno jednu kampanju da pokuša da iskoristi sva moguća sredstva, da pokuša da izleči to dete. To dete je dobilo maksimalnu negu i uz pomoć i toga Vazure i fudbalskog kluba i raznih ljudi i toga Mirotića i ovoga i onoga. Ja banke nisam dao što kaže ono, što on nije napravio, da ja mogu da operišem bubreg, na primjer, da uradim transplantaciju bubrega. Jednu akciju. Na dobro mesto, na primjer, u Nemačkoj. Mislim, o čemu vam priča čovjek? Nisam ja, ja jedino što sam rekao, znači od onog momenta kad sam ja rekao, ja sam se dobro raspitao, dok je njemu umiralo to dete, njegova tendencija je, njegova, kako da, pomozi mi da nađem pravu reč, namera ili ideja? Ne namera, nego on pokušava da obrazloži da je televiziju koju je formirao izgubio zbog toga što je to preoteo i organizovao Tegeltija od momenta kad on koristi što mu umire dete i što je on angažovan maksimalno da bude pored tog deteta, taj najgori mogući moment se koristi da mu se otme televizija. Proverio sam prvo u fudbalskom klubu.
Oni nisu više hteli da imaju tu televiziju. Jer je on nekim izjavama, on i profesor su stvarali neke probleme. Sa vlašću. I navodno su od vlasti dobili isto neku direktivu, ne radi to ovaj, ne bavi se, ima ga Novak Nedić se više bavi time partizanom i oko partizanom. Koji je partizanovac, ali je pre svega Vučićevac i radi sve što mu ovaj kaže. Da se ta televizija ukine i u tog momenta ulazi košarka, pokušava da ne bude ukinuta televizija, nego da ima, da ostane partizan. To je ono jedino što sam ja rekao. Da bi posle toga on počeo besprizorno, bez ikakvih nekih argumenata, lažući, bez ikakvih dokaza da napada. Na što sam ja odgovorio, samo jednu stvar, da je on velika štetočina za partizan. Postao. I nisam ja prešao ovaj put od ovoga, kako se zove, Beograda do Zrenjanina, da pričam o ovome, kako se zove. On treba se dokaže kao ono. Niti on bio igrač, niti funkcioner, niti trener. On treba da napravi karijeru kao novinar, ako je on kao partizanovac rešio da svakoga ko je rekao reč, šta on smatra protiv njega. A ja nisam rekao ništa protiv njega dok je napadao Tegeltiju. Nego sam pokušao Tegeltiju da zaštitim da on nije preoteo taj kanal, nego da je fudbal teo da ugasi taj kanal i da su ga uzeli ovi iz Košara. I to je to. Tačka. A ti iza toga krećeš sa... Ja se iskreno nadam da će se i na tome završiti. Vi ste legenda. Niste iste kategorije. Mi novinari, treba vas da pitamo. Njegova je teza kao da sam ja ispustio Bjelicu, ovoga Jokića i kako se zove ovoga Mirotića. Ja govorim imena, živih ljudi. Od koji su mi dragi. Lade Jovanović mi mnogo drag. On nije ni kriv. On je, kad se desio taj incident, rekao njegovom ocu, ne treba to da radiš. Desio se s Bogojevićem kao trenerom incident. Oko nekog klinca Tapušković. Ovi koji znaju dalje, znaju. Govorim, taj Tadić mi je drag klinac i sva. Govorim sve baš zbog ovih, mislim, priča koji su onako sulude. Hvala što ste razjasnili. Ja vam želim pre svega dobro zdravlje. Ja. Želim da i dalje budete lik i delo Partizana, ne samo košarkaškog kluba, nego i našeg sportskog društva. A pre svega vam se zahvalim za sve ono što ste nam pružili i što ste nam omogućili da doživimo i što ste nam ulepšali živote. I zaista vam hvala na tome. Ja se nadam, prvo, hvala vama na takvom odnosu. Nadam se da, u svakom slučaju, valjda je svima jasno su potrebno da u Srbiji da postoje makar dva velika kluba i da, šta ja znam, verovatno sam u određenim situacijama i ja preterivo, ali druga odgovornost onoga koji vodi državu i koji mora bude državnik, a ne navijač Zvezde ili Partizana. Puno vam hvala i nadam se da ćete doći opet. Hvala vam, poštovani gledalci. Eto, vidite, snovi se ostvaruju, a ja sam nekada Duleta Vujoševića gledao samo preko malih ekrana i evo, ovaj posao mi je omogućio da ga sretnem, upoznam uživo i da odradim intervju sa njim. Hvala vama na podršci i ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.